cisterne. Verovatno ne može. Isključi aparate. Isključi aparate. Ovo je trajko kad krene ta pa. Isključi aparate. Trajko, ti treba da otvoriš music band. Music, Trajko music. Ne, pa ima on. Kako veće? Hoću se skupu Monte Carlo. Monte Carlo. Brton lovi kola. Usilajnog. Prodajem dve baterije, 40, daj da kupi. Ne vega ovaj već. Nije vega ovaj. Ok, proveri ga. Nije ni ovaj, nisu ovi ovaj, ljudi. E, bote, evo, evo, ovo, ovo, ovo je gazda, ovo je gazda. Server da kupimo, bat. A, evo, gazda. Dobro večer, gospodine. Kako ste veče, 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 do veče. Šta mislite da ja vama dadem kuće da ništa ne dogovaram? Mi smo došli da vidimo. Ajde, dođi vam, sa mnom si pričao, daj da vidim koliko para i zašto uopšte toliko? Pa to je tako, više da se ljudi čude, vjerujem. Rešio da zaradi, pusti, ja dam ja Jormu starog prevaranta, bat. Kakao u kući. E, vidi ovo, gledaj sad, e, možemo sada ti gore skroz nazad, evo ti je vam gorova. Što znaš ovdje ljudi? Aha, aha. Znači, kad ideš u garažu, ideš gore s autom, svirneš i stvoriš se u garažu. Okej, okay, okej. Okay. 25 garažnih mjesta. Još jedna dobra stvar je što je vamo iza bunker, tako da nema kršenja pravila, ovo je sve zelenilo jedno veliko. Ekstra, ekstra, dobro. I još jedna posebna stvar što je nema na mapi. Ne možete lako niko locirati. Pa šta, kurac ne može, evo Mironik odmah znači gdje kuća. Pa dobro, to je šupak, on zna sve živo. Nemoš njega razumit u normalne ljude. Dobro, dobro, koja cena za sad ovo? Pričam. Ako je ovako ironiku, Bukiju i tebi može za neki 13. Ništa, računaj 30. Šta si rekao za 10 miliona, ti si legenda, može. Vidimo se, žuri. Ne, svaka ti čast, 10 miliona, stvarno dobro. Vidimo se. Di ćeš, bre? Dužan, dužan mi je 13 miliona, znači moraš mi dati svih 13. 13 i to dužem, ovaj porez da mi uračunate. Pa dobro, 10 imate i taman. Imate 25 garažni, dobro. E vidi ovo, gore garaža, pa koja to kuća ima? E, a pazi, 25 se lepo deli sa 10 miliona, znaš. E, a gledaj, gledaj ti šta sam ja samo drva na ove parmake potrošio, sva kuća ograđena. A? 30 metara drva odšlo sam za ovu ogradu oko kuće. Pa to je tvoj problem. Pa kurac moj, sad ću ja skinuti ogradu. Možeš, onda kuće 5 miliona. Ima vamo još iza, ima vamo još iza jedna kaca, sad ću vam inju od nje, hajde, i može onda. Kle? Pa ne mogu bre. E, ja. Pa ja sam baš zbog toga teo da uzem kuću. E, sad je 10. Ajde, može. Ali moramo tamo ići kod vrata, ne možemo ovdje, pošto je daleko za vlata. Ajde, moš, aj. Šta kažeš, Buki? A će ti kuće te, bra. Pa nemamo. Ne znam ni on, bat. Imamo tri kuće te, bra. Mislim, ovo okej, okay, ali... E. Ne kupio ali, kako ali, imam, imam. Dobio sam, dobio sam info, dobio sam info da, da, da za, za, za preko 6 miliona ne smijem da kupim. Da ubit će mi draže. Preko 6, to ti mogu samo i rondik reći. Ništa ljudi ne prodajem, evo čovjek je se pomirio, sad ti nam pare ne trebaju. Najjebar, i rondik ti krivi dužo. Oključaj da vidimo kako je unutra. Ako okrenu, ako vidite kako je unutra, neviš ni pije dobiti. Kaži ne. A? Kaži neće. Gledaj. Lepo Jorma, lepo ovo si sredio, ej. Lepo sređeno, bre. Gledaj, pa... Daj neki auto ili imaš te, bra. Ej, ima neka kola uz nju. Daj kola, bre, pusti kuću, bre. Daj da kupimo kola neka. Ti si pun auta. Uj, ovdje dobro. Legni sad. Čekaj. Čekaj da probamo samo da imamo. Ima vidio, ja, ja, ali ovo je samo za privatne svrhe, dođi vam. Ej, Jorma, što su zaboravio ovo, brate? Ovo su zaboravio.
Brate, čistačica jutro zaboravila. E to, ček sekunda, sam sekunda. Gdje dildo, jel me zajebavaš? Da. Te brat dildo mu stoji na... Sada će ti ja pokažem dildo. Ako hoćete da probate, dobro dovete mi Ronika, vi ste da će izdržat. E, Sane, Sane. Gaj, dildo što mu stio vam stano, gaj. Drž se pijo. Ovo, Sane, to. Miran, Miran. Imaš vamo nešto da te poslove, dođi vam. E, aj siđi ti za krata, dekoncentrišaš me. Alo, ti? Dobar si bio, Sane. No. E, kupujem kuću 100%. E, vidi ovo, brate. Samo skloni ovo ovde, e. E, ovo je ako hoćeš za tog tvog Sanjata, ali za koga? Da, dobra stvar, vidim. To je ostalo čistačici jutro. A čekaj, ima nešto iza ovog ogledala? Ostala pegla upaljena, e. A ovo je neka fake kao izlazak. E, plazma je 130 inči, znači da izvideš kad gledaš one filmove, čovjek te sa njim u čelu udara. Kaže da ne radi televizor, krenu da upalim. Brate, ja sinoć gledao nogomet, Messi mi govori na uho kad je depo Maxi da izveden korner. Toliko se to udubi. Ja, brate, ustanem i sjedem tam. No nema, ti ne moraš nikad karte da kupiš pa da ideš ovo. Ništa tu, šta ti je ba. Sam nezgodno je kad gledaš onda filmove, ja se sve zakrećim, sve mi se čini, eto ga meni. Ne, zbog ovakve priče, ovo zaslužuje, nema. Dam ti 7 i to je to, može? E, izgleda da mi puca. Puca ti? Oh. Nećeš za sam, sigurno. Prekidam internet. Ne, jebi. Jorma, zaključaj vrata, ulazit će ovde. Dolaze neki, ovde traže nekog... Čekajte, momci, sekunda. Sam se zove, ne znam kako to... Čekajte, sekunda da riješim ovo. Je, šta će raditi? Ništa, ajmo 7 prvo. Imamo kako je ovo. Ne, ovo ti je Mercedes couch. E, što su ulazili. Gde ti sjedi, pribroj pa. Nas mene sad nešto bole noge. Gde ti meni reci koliko ti imaš u kešu? Ja sad u kešu. 34. Jest. Ajde da prodam ovaj crveni jastok i da ideš i ti kući i ja kući. Evo i pepeljara grad. Ne može, to je već 42,5. Da se mi ne peglamo. Saberi ti još 200 ideja da ti kauči utovarim u auto i ajte vi polako. Aj ček da vidim šta možemo da uradimo. Znači, sam nemoj od Ironika pare. Radije ćete čekat za 3 miliona nek njegove pare da uznam u ruke. A ti toliko ne voliš Ironika, a? Ti pozovi Ironika. Da izviniš, ali ti je men tu nešta smrdi kad ja njega... Ja sam osjetio dole na autoputu, ide on kod... A čekaj, nego ti ga se stavimo? Ne bre, uzman, ja mislim se... Na policajta mi se osjeti. Čekaj, da pozovem Ironika da on pregovara. Ja mislim da su dobro, ja znam njega te bro... Ja mislim da nismo iz da se ovdje prodaš, nismo iz para. Ironik, čekaj. Je, ali... Ajde, pozove ga da vidimo što je ono pametno reći. Ali odmakne Buki od njega, pošto Buki će mu dati neku pametnu ideju. Ironik? Ajde, Sofi bi Ironika, nešto neće. Čekaj, Ironik? Ironik. Čekaj da ne ispustim. Aj, ovaj ne... Ironik ne stao, izgleda da mu neprijatno. Nije, pa evo bre! Evo ga bre, on ovde. Nego, gledaj ga, što su samo... Ova dvojica su ovde, moji ljubav, znate. Znaš šta, pukla mi igrica, parakom je porti, pukla mi igrica, treko na... Kuća da vam ko pare ne digne. Sad će dođeš. Ej, Ironik je iz nekog razloga uplašen, od strase zaledio. Nije, imao sam privatno pozicijom. Jednom sam se mi tako dogovarali, jesi dobar sa... 3 miliona su na četu, da zaokružimo na 7. Da. Što je ovaj došao čekićem da razmontiraš i funje da dam ti evo? Jao, ja sam se picnuo. Jao, bi mi mogli da rešimo neku stvar sad. Jao, vidi ovog. Jao, vidi ovog. Ne čuješ se i bolje što se ne čuješ. Ne čuješ. A, dobro reći. Koja je cena? Malo dalje od mene, molim te. Dobro, veće, jel možeš sam da ga okrenat u drugu stranu? Ne okreći ga u mene,
Ajmo otajte te kablove, ajmo. Ljudi, sad ćeš ovaj gore što je oni kad je došao prvi put ko mene isto ovako bio obučen, te vrlo. Vete na kućnici, prvo, prvi put. Dolazo, on i Emilija, brate, Emilija normalno i Ronik, brate, ovako. Pa, pa ovaj gospodin do tebe. Manijak. Gospodin do mene, za njega je 10. Ako ništa, ti 50. Ništa, ajmo do sobom jedan časku. Gologuzan. Ništa, ne prodajem, više nije. Nije na prodaj, evo, od njoj je vjetar krov. Ne isplati vam se ovo i smrdi ova štala iza. Nanosi gupovna. Smrdi ova. Ironik, uradi bre nešto da uzme čovjek. 360, Ironik, to, to. Što se piša me? Ljudi. Znao sam da je ovo. I da je masku stavi ovaj miri i samolim. Nema, ne treba da znaš to. Ne znam, ne znam, ne znam. Samo ga se mi kurac. Pazare. Ej, miri to nešto čudno, osjeti nešto. 17. Osjeti ima da nešto miri. Nešto tu miri. Ironika pogovara da za kuću. Ne može, zade, ne valja vam ovo. Imate li kakvu bolju? Je budala. Ova vam nekako čupava. To će da nam prva kuća, ovaj došao da ga nagovori. Ja, kakvi će nam budu na rukvici? Jo, hajde. Moja je tvoja. Jo. Jo, i već. Nemam konac, mora da idem u... Idite, brej. Vadi metal, gura Ironiku van da vidimo šta se može zatrišiti. Daj bre dogovor da pogodimo bre, Ironik ako nastavi ovako neće da završi. Gle, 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 gle. On ako ovako nastavi vama se streama da izgubite glavu. Ne, ne ga te vrlo. Ne, ne, ne. Da vam kažem pošteno, ako on s ovim nastavi vi ste odavde ležeći zaš. Gledaj, vidiš kako je razgiban te bra. Znao sam ja da on razrađen. E, Roni, tverkuj, tverkuj, tverkuj mu, tverkuj mu. Sve na kurčiću ima mali breg, onako. On, kako mu noge stoje, ne more 100.000 pokrit, vjeruj. Tverkuj mu, sad to. E, mom. Šta je popilo? Da vadi pajore, ti vidio te bitneš. Gasan, gaj jaja, gaj jaja. Gaj se jaja, molim te. Da riješi, Bože. Gaj, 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 gaj. Vidiš mu kurac. Ajde, imaš 5 sekundi da izađeš iz kuće. Ajde, brzo, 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 brzo. Bože, rješaj ovo, Bože. De, pozdrav ga tim heavijem jednom tam niz zašumovu. Ne, dobro, ne. Ne, idemo mi. Brate, hvala ti, ipak nećemo da kupujemo, budi mi pozdrav. Vod te bi ovo malo odavde. Ajde, pa je vodi rekvizite. Idemo to kutom časku. Ne bih uopšte želeo da budem u kući gdje se ovako nešto dešavalo. Majke mi. E, sad će ti dobio. Kravo! Sam iskreno. Samo polako. Sobo, na evo tu sam. Dobro. Što se smiješ, Sobo, najde? Dobra priča. Ih, daj ovog onaj Mercedes. Ne znam, ne znam. Pa, Sasuke Zakt! What the fuck? Koliko se mi uplašio, jebote, znaš što te refleks udario? Jebote, još razmišljam šta da te pitam, brate. I ja sam zagledao u ekran, brate, i kad se rastro, ja stisao levi klik. Kako budala, brate. Aj, Bože. Uh, obojica. Ja ga roknu ovaj, bro. Obojica. Ajde, zao, aj kući, aj kući, aj kući. Šta je to? We should take this on the road sometime. Sounds like a good excuse to finally build that Spider-Mobile. Znaš što mogu pričam s njim? Aaaa! Neee! Uradili su meme! Ne! Uradili su mim, ne! Debra! O tome vam pričam, ljudi. Znači, ne možeš, brate, s Puzija da zezneš, brate. Aha, ovdje ima onaj... Čekaj sad. Evo, krećemo se ovdje oko. Slučajno, slučajno, ljudi, opustite se, okej. Okay. Previše slučajno, brate. Verujem. Nećemo da razbijamo ovo, ajmo da izađemo. Čekaj, ja ću otvorim, čekaj. Ajde, da vas slikam na Halloween, ajde. Pa to idem tamo.
Pa evo, bre. Šta je ovo bilo, toga ne? Ajde doma. Ne može se preskočiti, me jebeš?